kažem, zadnji put je ovo govorim. Budiš li još jedan put da pravi ljubav Arsenu? Da on mora da ide, da on ne može deda stane, deda gleda. Ti si najebala od mene. Dobre. Najebala. Jel njemu dovoljno njegove muke štima, pitam ja tebe? Jel treba da, s kim će onda stane, šta će da radi? Koco, ma mora. Neka dođe i Mila, neka dođe i Pera i Đura i Mika, svi da dođu. Da. I onda si počela da prebacuješ priču na drugu stranu. Nema, nije, jok, nije tačno, bilo tako. Nije uopšte ni ona izletela tako za mnom ni za Marijanom. Nije uopšte izletela... Uopšte nije bilo tako, da. Ti kažem šta, ja sam se iznervirala zbog toga. Da. Što će sad neko da ti dođe, ti priča tamo u koje ješ. A nije bilo uopšte tako. Ja ga uopšte nisam napala. Nije me napala, iznervirala si, izašla napolje. I došli ste ovde. I svađali se. Nismo se svađali, samo smo pričali o tom. Nismo ni vrištali, ni ništa. Pričali smo o tom. Ja sam rekla, ne mogu da verem, jedna masa diskrecija, dođe tu Mila. Pa kako, šta ima veze što ti rekla masa diskrecija? Rekla da, stao je tamo kod bazena i pričao, pa šta? Dobre, čak mi priča.